U avio saobraćaju uobičajena praksa da se broj letova menja u skladu sa sezonom, da li je to letnja ili zimska sezona. Menjaju oni linije, to je politika same kompanije u kojoj se aerodrom ne meša, ali zaboravljate da je Wizz Air uveo treći let za Bazel. Tako da ćemo mi imati ponedeljkom, sredom i petkom letove za Bazel. To je znači pola jedne linije kao što je bio Eindhoven. A nije čudo da još neku liniju Wizz Air pojača sa dva na tri leta nedeljno. Ono što se čulo u gradu na Nišavi jeste da možemo 2018. na leto da idemo za divat avionom. Nemam zvaničnu potvrdu, ali ima određenih pregovora sa Montenegro Airlinesom da u letnjoj sezoni od juna do septembra meseca u popodnevnim časovima dva puta nedeljno lete avioni ove aviokompanije. Sada oni preračunavaju da će imati dovoljan broj aviona za letove do Niša na relaciji Tivat Niš. Očekujemo njihov odgovor. Ako bude pozitivan, mi ćemo odmah vama javiti.